Migradski centar kod železničke stanice u Šidu biće u narednim nedeljama, počevši od ovog vikenda, u potpunosti iseljen. Posle protesta građana Šida zbog incidenata koje su u tom gradiću izazvali migranti, tako je, uz podršku nadležnih državnih organa, juče odlučio opštinski savet za bezbednost. U Šidu je naš Slobodan Cagić. I Slobodane, kaži nam kako je došlo do ovakve odluke. Pa ova odluka Majo opštinskog saveta za bezbednost i migracije u Šidu je zapravo posledica niza incidenata koji su se naročito tokom poslednjih meseci ovde događali u ovom malom gradiću na zapadu Srema. Naime, ovde je, pored migranata koji su smešteni u prihvatnom centru ispred kojeg ja sada stojim, mesecima boravio i veći broj migranata koji su nalik Beogradu bili smešteni svuda po Šidu, po parkovima i po raznim mestima gde su mogli sebi da nađu utočište. To su oni koji nisu želeli da se registruju kod naših državnih organa i to su uglavnom bili mlađi muškarci, što se obično kaže vojno sposobni muškarci. Dakle, oni su lutali po Šidu i okolini mesecima, izazivali su incidente, zastrašivali građane Šida, a kulminacija svega je nastupila početkom ovog meseca kada je došlo do jednog težeg incidenta u kome je migrant sa sekirom upao u jednu kuću ovde u Šidu u kojoj su se u tom trenutku nalazile dve devojčice, učenice osnovne škole, nikoga od odraslih nije bilo. One su, razume se, bile prestrašene tim upadom, nije im se na svu sreću ništa drugo desilo, ali je taj migrant iz te kuće tom prilikom ukrao dva mobilna telefona i novčanik. Dakle, to je bio okidač za, mogu da kažem, neku vrstu građanske inicijative ovde u Šidu da se migrantski centar iz ovog mesta iseli. Potpisivana je peticija i na kraju su i opštinske vlasti zapravo stale iza tog zahteva građana jer su očigledno uslovi života za Šiđane uz prisustvo tolikog broja migranata postali neponošljivi. Upravo na dan kada smo mi bili ovde pre otprilike tri nedelje, oko 200 migranata koji su boravili van prihvatnog centra su odavde evakuisani, uglavnom u Preševo. Jedan broj ih je i priveden i od tada je situacija u Šidu nešto mirnija. E sada, juče je dakle doneta ta odluka opštinskog saveta da se smanji broj migranata. Ovde je i ako bude moguće da migrantski centar bude u potpunosti iseljen. Mi smo danas proveli ovde cijelo prepodne, razgovarali o tome sa građanima Šida, ali i sa samim migrantima. Predlažem da to sada pogledamo. Posle mnogo meseci straha, mir se vraća u ovaj gradić na krajnjem zapadu Srema, uz granicu sa Republikom Hrvatskom. Građani Šida podržavaju odlazak migranata iz prihvatnog centra koji je smešten u samom gradu. Treba. Zbog čega? Zbog nasilja. Trebalo je, zašto ih imam previše, pa da malo sam napravio neki balans. Ukoliko to bi bilo, to bi bilo zaista pozdravljeno. Ovo što oni rade ovde, vidite, ja sam ovo drvo već uskrivio, njih šestorica idu gore, žena sa kolicima, neće da se sklone. Bolje i bezbednije smo sad, sigurnije. U samom prihvatnom centru atmosfera je i dalje ista kao i prethodnih dana. Mnogi migranti još ni ne znaju da će otići odatle. Oni koji znaju su rezignirani jer su za njima već meseci iščekivanja. Kažu da su sve incidente izazvali migranti koji nisu bili smešteni u centru. Čuli smo da postoje ljudi koji hoće da premeste u drugi kamp, nedaleko odavde. Premešteno je 200 ljudi do sada. Neki su pešice, vozom, autobusom, kolima ilegalno napustili kamp. Čula sam i videla sam juče da je oko 120 samaca premešteno u drugi kamp i čula sam da će ovde ostati samo porodice. Iako još ne znaju gde će boraviti u bliskoj budućnosti, ovi ljudi i dalje gaje nadu da će se njihovo dugo putovanje završiti negde na zapadu, uprkos tome što zapad pokazuje sve manje volje da im pruži utočište. Dok se to ne desi, i dalje imaju samo lepe reči za gostoprimstvo koje su iskusili ovde. I Slobodane, evo čuli smo, dakle, centar se zatvara. Čuli smo tvrdnje migranata da sve ove incidente nisu izazvali migranti koji su bili smešteni u ovom centru.
Pa me zanima kako ide to razmišljanje o njima. Dakle, koja je njihova sudbina? Ovo svakako ne znači da je problem rešen. Ne, naravno da problem Majo nije rešen i šta više, nije baš izvesno da će ovaj prihvatni centar biti u potpunosti iseljen. Ono što se već dešava zapravo, iako je prvobitno najavljeno da će lagano iseljavanje početi ovog vikenda, već smo danas pre podne primetili da se manje grupe migranata, oni koji nisu ovde sa porodicama, već izmeštaju odavde iz ovog prihvatnog centra u centru Šida, u susedne prihvatne centre koji se nalaze nedaleko odavde, jedan u Adaš na autoputu, a drugi u selu Principovcu koje se također nalazi nedaleko odavde. Šta će se dalje dešavati sa svim tim ljudima zaista nije nešto što mi možemo u ovom trenutku ovde da kažemo, ali sam ja u goste pozvao predsednika opštinskog saveta za migracije Ivicu Jovića, kojeg ću zamoliti da nam kaže šta se to zapravo desilo u ove tri nedelje od naše poslednje posete Šidu. Mi smo tada čuli od komesarijata za izbeglice da ne postoje nikakve šanse da se ovaj prihvatni centar iseli odavde upravo zbog toga što se nalazi u blizini državne granice. Šta se sada zapravo ovde dešava i šta će se dešavati u narednim nedeljama? Pa prema odluci opštinskog saveta za migracije, odnosno savet za bezbednost je doneo preporuku i uputio opštinsko veće. Opštinsko veće je donelo odluku da uputi nadležnima zahtev da se smanji broj migranata na teritoriju opštine Šid, a u krajnjoj soluciji da se zatvori centar koji je gotovo u centru grada. I on jeste ovde, kao što vidite, tu kod železničke stanice i veliki broj migranata predstavlja potencijalnu opasnost za bezbednost građana opštine Šid. Pošto su stalno se kreću, stalno su u gradu zbog nekih svojih potreba i stalno su viđeni. Ali u suštini najveći problem jeste sa migrantima koji nekontrolisano dolaze iz pravca Beograda i koje možemo i sada da vidimo da se u manjim grupama kreću, na samo njima zna način dolaze do ove sredine i onda pokušavaju da pređu u Republiku Hrvatsku i nastave put dalje. Samo izmeštanje centra je krajnja solucija ako ne budu dali rezultata ove mere koje su preduzete da se smanji broj migranata na optimalnu meru kako bi ovde imali zadovoljavajuće uslove za život, a višak migranata koji ovde boravi bi bio upućen i upućuje se stalno u centre gde ima mesta i gde su manji mesti i politika vlade Republike Srbije jeste da se formiraju mali centri koji mogu biti pod kontrolom zbog bezbednosti, a i kojima će sami migranti imati mnogo, mnogo bolje uslove za život i to i jeste, na tome se i radi i vi kao što vidite i osjetno je da je mnogo manje migranata prisutno i van centara, a i u samom centru. I to je ono što daje rezultate. Ja se nadam da će i dalje biti tendencija smanjivanja broja migranata i da nećemo imati probleme kao što smo imali, a ima, naravno da kada imate gotovo trećinu migranata od ukupnog broja na teritoriju Republike Srbije u Šidu, to nije normalno i zato jeste se pristupilo tome da se smanji na neku optimalnu meru kako bi ravnomerno bilo raspoređen broj migranata na celokupnom teritoriju gde ima mesta. Gospodine Jovoviću, najlepše vam hvala. Ono što ja još imam da kažem za kraj je dakle da se u ovom trenutku ovde nalazi 400 migranata, da je tendencija da se taj broj smanji na oko 250 koliki je istinski kapacitet ovog centra. U susednim Adaševcima se u ovom trenutku nalazi 900 ljudi, a u Principovcu 270. Majo, toliko za današnji Šida.